Porodičnu kuću Stojkovića iz Zrenjanina zadesio je stravičan požar u kojem na svu sreću niko nije povređen, ali je materijalna šteta velika. Naime, izgorao je čitav objekat. Kakvo rešenje nemam, imam penziju malu od 20.000. Sedmočlana porodica Stojković trenutno je smeštena kod komšije i rođaka, a kažu najviše se brinu za četvoro maloletne dece. Samo jedan član porodice je zaposlen, te nemaju sredstava za obnovu porodične kuće. Kuću ja dizati ne mogu, zato što sam se i povredio nazad desetak dana, rebra sam polomio u dvorištu, pao sam i trenutno se lečim. Ja ne mogu ni dizati više tu kuću, ni šta će biti dalje, ne znam. Kao što vidite, ovo je užasna tragedija za porodicu Stojkovića. Mi ovom prilikom apelujemo na sve ljude dobre volje i one naravno koje su u mogućnosti da im se nađe bar privremeni smeštaj ovim hladnim danima dok se ne nađe neko dugotrajnije rešenje.